I ja te volim, Marko. Čekaj da kaže. Ovako, bit ću jako kratka, samo ću da prokomentarišem par ovih mojih konflikata koje sam imala. Prvi je bio MC Damiro, izvinio se zbog onih izjava za kobasicu. Onda je drugi bio Sale Lux i on se izvinio za ono sve što je bilo za onih 100 dinara. I imala sam konflikt, mislim i dalje imam sa Dalilom i njenim mužem. Što se njih tiče, ja samo bih prokomentarisala vezano za amneziju. Niti sam bila striptizeta, niti sam ikad radila u striptiz baru, ni kao konobarica, ni čistačica, ni bilo šta. Znači, apsolutno nemam nikakve veze sa tim. Što se druge stvari tiče, što si rekla da ćeš da daš ti meni kontratužbu, jer sam tvrdila, jel te, da si bila sa Peletom. Ja sam to rekla, naravno, u afektu. Ko sam ja da tvrdim? Mislim, ja vama držala sveću. Rekla sam samo da verujem u tu priču što on priča. I šta sam još sam nešto htjela da kažem. Da, tebi kao žena ženi, jer ja sutra isto treba da se ostvarim kao majka. Želim ti da se ostvariš kao majka. Rekla sam ti isto neke stvari da Bog sve vidi, pa ti možda ne da, zato što toliko si me i ti kao zmija izujedala i ono kao u boksersku vreću udarali to veče sa koje kakvim klevetama, da jednostavno ja sam izgovorila tako neke stvari u afektu. Svi vrlo dobro znaju da ja nikad nikog prva ne diram. Mnogo sam ispravan i korektan lik u suštini, ali kad me neko nagazi i tekako jesam jezičava i branim se kao lav. Tako da te neke stvari, ovo govorim lično zbog sebe, da se ja ne bi negde ogrešila. I to je to što se drugih ljudi tiče. Ja sa svima imam, hvala Bogu, lepu komunikaciju. Drago mi je da čujem da su se mnoge priče ovdje zavrtele i želim da se ova zadruga pet što bolje zavrti i da budu zaista neke stvarne, jake priče i da pobedite druge zadruge. I to bi bilo sve od mene. Ćao. Hvala, Tanji. Molim. Ja ne znam dok hoću.